ekipa, danas snimamo za moj malosi auspuh Wild Lion. Kao što vidite, sad ćemo ga otvoriti. Kao što vidite, tu mu je zaštita. Evo. Znači, malosi sve. S obzirom da je skuter pod garancijom, nismo imali koji drugi da uzmemo, pa smo se odlučili za ovaj. Evo vidite. Da mu poboljšaš performanse, jel? Da. Imaju tu papiri. Evo ga, drugari moji, tu je auspuh. Samo malo da ga mi izvadimo. Evo ga. Znači, nov auspuh, nema šta za novog mog Piaggio Energya. Evo vidite. Nek nosač, vjerovatno. Evo, da pokažemo. Ovo je nosač. U stvari ti si naručio malosija da zamijeniš fabrički njegov auspuh, jel? A koliko si čekao, banana? Pa eto, čekao sam neki Pa par mjeseci, eto. Da dočekamo ga, eto. To je taj njegov fabrički auspuh. Čim bude malo ljepše vrijeme, idemo u servis da ga zamijenimo. I eto. Nadam se da vam se svidio ovo video. I eto, vidimo se, čao!